Nužna odbrana, nekako večita tema, vrlo zahvalna tema za razgovor. O tome ćemo sada sa advokatom Aleksandrom Jakšićem. Dobro jutro, dobro jutro. I vi postanite deo ovog razgovora, slobodno postavite pitanje ako vas nešto interesuje u vezi sa ovom temom. Šta predstavlja institut nužna odbrana? Kao prvo da kažem da je nužna odbrana sigurno jedan od najstarijih instituta krivičnog prava, postoji još od rimskog doba. Od uvek. Od uvek, faktički, od kada postoji krivično pravo. I nužna odbrana je, znači, ona odbrana koja je neophodno potrebna ili ti nužna da bi se odbranio istovremeni protivpravni napad. Šta to znači? Znači, napad mora biti, znači, od čoveka, mora biti protivpravan, mora odbrana biti... Znači, vas neko napadne protivpravno. Tako je, znači, ako bi vas policija, tako je, fizički, ili može i dobro, znači, odbraniti od svog dobra imovine, koliko bi vas policija naredbom suda lišavala ovoj slobode, to ne bi bilo protivpravno, ili tako? I onda nemate pravo na ovu nužnu odbranu. Nužna odbrana mora biti istovremena sa napadom. Kad se kaže istovremena, tu najveći je problem u stvari odrediti granice nužne odbrane u sudskoj praksi. To pitanje postoji koliko je... Da vam kažem, znači, radi se u principu od svakog konkretnog slučaja, od slučaja do slučaja, svaki slučaj je različit. Ali ono, neki uslovi koji moraju da budu ispunjeni, znači da je napad protivpravan, da sledi od čoveka, da odbrana mora biti istovremena sa napadom, da se ne sme... To kažete već treći, četvrti. Evo ovako, znači, tu se postavljaju neke razlike, ali kad se misli istovremeno, ona, znači, od kad je napad otpočeo, sve dok traje, kao i ukoliko napad neposredno preti. Šta to znači? Ako neko bi vas napao i uperio u vas pištolj, vi sigurno ne morate, a sa namerom da puca, vi sigurno ne morate čekati da on vas ili upuca ili promaši ili vas rani pa da biste vi reagovali. Vi ćete u svakom slučaju u tom trenutku, pošto neposredno već preti opasnost koja mora biti stvarna, ne može neko samo da pomisli da neko želi, ako neko da vas napadne, vi možete već tad reagovati. Znači, isto tako, ukoliko, na primjer... Znači, neko upere pištolj u vas ili krene nožem na vas, vi možete da reagovate. Tako je. A ukoliko bi vam neko rekao, sutra ću vas ubiti, vi ne možete onda uzeti tog trenutka ga ubiti, jer je on rekao da će vas sutra ubiti. Znači, napad mora biti... Pa je rekao. Rekao je da mora biti istovremen. Znači, da se dešava i mora biti stvaran, inače bi postojala stvarna zabluda. Ono što se često dešava u praksi, to su ta prekoračenja nužne odbrane. Šta je to? Znači, postoje dve vrste prekoračenja, takozvan taj ekstenzivni eksces ili intenzivni. Intenzivni kada vi većom merom odgovorite na napad. I tu naša sudska praksa je zauzela pravo stanovište da imate presude Vrhovnog suda. Ne može se očekivati od onoga ko je napadnut da sada u toj situaciji razmišlja i da još ceni koja bi odbrana bila adekvatna tom napadu. Tako da tu može doći do prekoračenja, s tim što se uvek treba gledati da bude ipak da ne postoji očigledna nesrazmera. Šta nije prekoračenje? Ako on vas rani iz vatrenog oružja, i vi možete isto njega da ranite. Ne da ranite, možete da ga ubi, možete da ga lišite života. Pazite, ono što je veoma interesantno... I to nije prekoračenje. Normalno da nije prekoračenje. To je klasična nužna odbrana. Ono što je interesantno, ne treba se ceniti samo posledica odbrane i posledica napada, nego moguća posledica napada. Ima jedan slučaj gde je, ne znam, grupa mladića napala čoveka nogama, rukama, ga tukla, čak i nekim podobnim sredstvima, palicama, i on je u jednom trenutku, znači, imao je kod sebe vatreno oružje, upucao jednog i lišio života jednog. Sud je stalno na stanovištu da je postojala nužna odbrana. I to je veoma jasno i zašto. Da su oni nastavili njega tako da batinjaju još minut, dva, ne znači da ga ne bi lišili života. Drugo, kada imate situaciju, ne sme postojati ta očigledna nesrazmena. Naprimer, to bi bilo neko, tu ne postoji nužna odbrana. No, naprimer, neko uđe u dvorište da ukrade s drveta dve jabuke, vi ga odmah upucate. Sigurno je da postoji mnogo drugih načina da vi odbranite to svoje dobro, a ne da ga lišite života. Imate neko saznanje da on ne želi samo da krade jabuke. Naprimer, vi ako biste ga upozorili, on u trenutku izvadi vatreno oružje ili krene na vas nožem i krene da vas napadne na život i telo, vi biste svakako tada reagovali i bili biste oslobođeni. Znači, nužna odbrana, inače, to sam zaboravio na početku, kažem, isključuje krivično pravnu odgovornost, jer je ona dozvoljena. Ali u određenim slučajima, ceni se od konkretnog slučaja, od svakog slučaja do slučaja. I doduše, dešava se u praksi da bude i zloupotrebe
nužne odbrane, ali je to veoma klizav teren gde se mora ceniti svak. Znači, ceni se i kakav je bio napad, koji je intenzitet, kojim sredstvom, koje mogućnosti je napadnut imao, koja sredstva je imao da primeni prilikom odbrane. Naprimer, ono što sam rekao, sudska praksa, taj drugi prekoračenje ili takozvani taj ekstazivni, to je kada vi napad traje, završi se, a vi onda u toj nužnoj odbrani prekoračite, pa nužna odbrana traje duže nego napad. Znači, ako vas neko napadne, vi se uspešno, na primjer, odbranite u tom trenutku. Ne znači da će postojati nužna odbrana, da ga jurite, stignete ga još 500 metara niže, pa ga ubijete ili ga teško povredite, sigurno da ne postoji nužna odbrana. Da li uzima sud i da li shvata da ako vas neko napadne, vi dolazite u neko specifično stanje razloženosti? Tako je, osetljivosti, prepasti, razloženosti. I u tim slučajima se učinilac, tačno onaj koji je bio u nužnoj odbrani, može i osloboditi krivično-pravne odgovornosti. U praksi se dešavaju razne stvari. Znači, imate... Samo jedno pitanje, molim vas. Isto više dugo čeka na naš gledalac, pa ćete nastaviti onda. Dobro jutro, izvolite, sluša vas advokat. Dobro jutro. Izvolite. Ja sam hteo temu u vezi nužne odbrane i metka, odnosno imovine, nešto je umeđu vremenu dok sam se ja javio i advokat objasnio. Međutim, mi imamo taj problem u odbrani imovine na poljoprivrednim gazdinstvima. Znate kako? Vi znate kad vam neko očigledno krade kukuruz svake godine, znate da je uračunljiv i sad vi njega zateknete u njivi i on počne da beži. Ti mu kažeš stani, on neće da stane, neće da ga privedemo miliciji. Šta gospodin advokat misli da tu treba menjati u zakonu? Ja znam otprilike, slušao sam vaših emisija mnogo, ali jel se slaže advokat da tu treba nešto promeniti u zakonu? I zašto, ako misli, zašto advokati ne predlože izmenu zakona? Toliko. A jeste probali neki put nešto drugo sa tim lopovima u obračunu sa njima, osim tog vikanja stani? Pa to je još gore, kako ti lopuži da kažeš da krade, možda te i bije. Znači, ne smete vi to, vi niste možda živjeli na selu, pa ne znate kako to ide. To ide, svi znamo da on krade, da je uračunljiv, ali kad ga zatekneš u njivi, ne možeš mu ništa. Šta vi mislite da treba menjati u zakonu, pitanje je to. Jasno, hvala. Ili ne treba da se menja ništa? Hvala, hvala. Jel treba da se menja ništa? Pa iskreno ću biti ne. Iz kog razloga? Pa ne, zato što je to krivično delo krađe. Ovo o čemu mi pričamo je nužna odbrana. Svakako da ima od tog dobra, ima pravo da brani to svoje dobro. Ali ako bi on, ako taj već neki kradljivac, izvršilac krivičnog dela krade to, ako bi ga oni napali pa ga teško povredili ili naneli mu neke povrede lakše ili ga, ne daj Bože, lišili života, sigurno se ne bi mogli pozvati na nužnu odbranu, ili sigurno postojalo mnogo više. Kao prvo, kontaktirati policiju, svakako se on može na neki način ili uhvatiti to. To je, znači, krivično delo krađe i ne možete vi sada izvršiti napad na tog čoveka tako što ćete ga povrediti. Kod nas se inače nužna odbrana u praksi ustalila, to je takozvano ta sužena nužna odbrana, gde se smatra da je nužna odbrana najviše napad na život i telo. Zašto? Zato što se samo u tim slučajima u principu skoro sa sigurnošću može utvrditi koja je to neophodna, potrebna odbrana da bi se odbranio neko. Već mada savremeno zakonodavstvo, evropsko, pa čak i anglosaksonsko, u principu dosta skoro i podjednako brani imovinu kao i napad na život i telo. Kod nas se to najviše svodi na napad na život i telo. Da, otvorili smo i nove teme, o tome ćemo sledeći put i sledeće godine. Hvala puno. Hvala i vama i sve najbolje u novoj godini. Također, da. Dajte da vidimo vesti za 10.